Odem ja neki dan u prezeće. Ima li posla? Kaže, nema. Hoće li biti? Kaže, možda. A kada dođem? Kaže, dođi sutra. Dođem sutra. Ima li posla? Nema. Hoće li biti? Kaže, možda. Pa kada dođem? Kaže, dođi sutra. E, ne dođem im ja sutra. Dođem prekstra, ima posla, nema, rekao, dobre. Dobre, kažu, on bit će bolje. Hoće, rekao, kad me nokat narasta, mađe mi nikad nije rasto. Dođem kući, mislim što se šta ću i kako ću i odlučim, jebi, Njemačka. Idem i ja u tu Njemačku da vidim i ja tu Njemačku, jebem i u Njemačku. Najprvom sam išao s onim autobusom u Zagreb. Dođem na onu voznu štaciju, pitam, rekao, gdje je voz za Kugin Save? Kaže on, kakav Kugin Save, koja je to republika? Rekao, Njemačka je. Sve se ono jedan željničar kao izvad prvu kartu za Frankfurt. Ljud moj, znoj me ladan šest puta oblio dok me ona iz one šube od blagane razumio dokrenću i kako zove oni grad. Kako i ne sjednem, odnosno stanem u oni red, 15 ljudi prida mnom. I dok dolje do one šube, zaboravi kako se zove oni grad dokle treba da idem. Pita onaj dokle, rekao, čekaj, šta čekaj, sjeti se ja Frankfurt, ali izgura izreda, ne mereš se vrati, jebe. Na onu se šubu navali jedan debo, čovjek ima 2 metra, u njemu zavuku glavu u šubu, ne mere izva glave od ušiju jevod. Izvadi glavu, ali izvadi šubu, kaže, odbi, kaže, mlatnu me, odbi, bio se na vjec, odbi kad nemaš soli u glavi. Pratim za oni red, ponavljam u sebi, rekao, Frankfurt, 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 glavam vrkačka došla, Frankfurt, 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 dođem do one šube, pita onaj dokle, ja koji stopa, rekao, Frankfurt, ej, kaže, druže, nije navod blagajno do mene. Pa rekao, što malo prije nisi kazao, kad jeste kazao, kad nisi znao, gdje ćeš, jevi. Pa rekao, jest, jevi, nije ni on kriv, sam ja vaki, jevi. Sreća ne bi, vel, krijed, izvedim ja onu kartu i opet onu ženičaru. Je rekao, ovo voz za Kugin Save. Rekao sam ti, kaže, Boži čovječ, sad do sada. Što su rekao, ljutiš odmah. Počinje se ja pinjati na onih voz, gdje ćeš? Gdje, rekao, na voz. Gdje ćeš, kaže, Boži čovječ, ima 2,5 sata do polaska. Neka, rekao, znam ja sebe. Bolje da ja njega čekam, on mene ne je sigurno, pusti me na gore. Popnem se ja na onih voz, stanem u njih odnih, spuštim u njih prozor, stavim onu torbicu da izvineš među noga. Gledam oni narod kako kalandara po onoj štaciji, kad oni me jedan žuti kucnu po ramenu, kare, šta je li? Pošli kaj kupiti jedan dobar sat. Ne treba, reku, falatku, bratu. Znam ja dobro koliko je meni sati.